dobrodošli. Gledajte najnovije izdanje emisije Any Style. Kao što ste navikli, emisija Any Style svake nedelje vodi vas na sjajne događaje, kako modne, tako filmske, muzičke. Ovog puta odabrali smo sjajnu filmsku žurku na kojoj se biraju pobednici kada je reč o filmu od 60 sekundi. Divno smo se proveli, imali smo sjajne goste, sumirali smo utiske kako o filmu, tako i o samim biografijama kada govorimo o našim gostima, tako da sigurna sam uživat ćete u narednim minuti. Ušla je polako, sa plavom kosom, visokim štiklama i jarko crvenim noktima. Izvoli. Zatvarao sam težak slučaj i njena lepota me lečila. Donala je telefon. Misli da je muž vara. Samo mi je to nedostajalo u komplikovanom mozaiku zamršenih okolnosti likova. Gospođo baby, vaš muž vas ne vara. On je snimio film. Nije mi poverovala. Nikad ne poveruje. Ne znaju za Jameson J. Factory film za 60 sekundi, da su svi poludeli za snimanjem remake-ova domaćih ili stranih filmova za 60 sekundi. Film? Kakav film? Vaš muž je ozbiljan amater. Snimiti remake. Kubrickova je sve u svemiru. To je neozbiljno. Rekao sam mi da imam svedoke, prijatelje, koji njen suprug zvao preko Facebooka da lajkuju njegov film na društvenim mrežama, da šeruju i da mu pomognu da osvoji nagradu publike. Kakva nagrada? Odakle mu budžet za film? Gospođo baby, nije potreban najveći budžet. Potrebna je dobra ideja. Film se može snimiti mobilnim telefonom. A danas svi žele da snime dobar remake, šarmiraju žiri, osvoje prvo mesto i predstavljaju Srbiju na Jameson Empire Awards festivalu u Londonu. Ovo je strašno, divno. Znači, on me ne vara? Rekao sam je da ne znam da li ima ili nema druge žene, ali da ovoj situaciji u pitanju film. I to je veoma loš. Slagao sam. Bio je jako dobro. Otišla je srećna. Oh, morao sam ovo da uradim. Konkurencija je jaka ove godine. Morao sam da je prevarim, da iskoristim njenu nesigurnost. Kako bi eliminisala još jednog protivnika. Jedan manje. Ja sam Gordan Kičić i pozdravljam sve gledaoce emisije Any Style. Pozdrav gledaocima emisije Any Style, vaša Enica Dobra. Ja sam Bojana Ordinačev, pozdravljam sve gledaoce emisije Any Style. Uživajte. Moje ime je Predrag Amidžić, ja sam generalni direktor kompanije Pernod Ricard, koja je vlasnik brenda Jameson. Ovu priliku bih iskoristio da pozdravim sve gledaoce Any Style emisije, kako u Srbiji, tako i u Bosni i Hercegovini.
pre svega da vam poželim dobrodošlicu u emisiju Any Style, mada ovog puta vi ste domaći. Hvala, ja vam želim dobrodošlicu na Jameson event. Sjajan događaj, mesto gde se večeras, mogu reći slobodno, okupila i filmska ekipa i svi ljubitelji dobrog filma. Večeras će se odabrati pobednici kratkog filma od 60 sekundi, ili tako? Tako je, već četvrta godina za redom da Jameson organizuje ovakav event. Ono što mi pokušavamo ovim putem da afirmišemo možda ljude koji nemaju priliku da svakodnevno izraze svoj talent, već ovako na jedan način taj njihov talent može doći do izražaja i potencijalno značiti možda da odskoču dasku za njihovu karijeru. Filmska ekipa je takođe ovde, kao što sam rekla u samom početku. Pa jeste, mi imamo tradicionalnu saradnju i Jameson se dosta kao brend vezuje za film, recimo tu su, kao što znate, Gordan Kičić, Anica Dobra, oni su svi sa nama već dugi niz godina, ujedno su i žiri, ujedno su i promoteri ovog kompletnog događaja, tako da to daje jednu dodatnu težinu ovoj čitavoj situaciji i ono što sigurno znači da je tu jedan profesionalizam svakako uključen. Ono što sigurno znam da će se gledati taj neki kreativni dio, da se vidi kako su ti mladi ljudi uspjeli u 60 sekundi da stave sve ono što je bitno i vezano za određeni film, tako da taj žiri će procjenjivati, pretpostavljam, i rad i možda njihov neki režiserski moment koji oni imaju ili nemaju i do toga će doći do pobjednika. I nakon ovoga sledi takmičenje, da kažemo ono samo finale u Londonu. Jeste, to je Jameson Empire Awards, svake godine postoje različiti promoteri tog događaja globalno, recimo jedne godine je bio Kevin Spacey između ostalog, i ove godine se to dešava, mi šaljemo naravno pobjednika koji je, to je kao vid nagrade i naravno uvijek se nadamo možda i nekom dobrom rezultatu za Srbiju. Kada vi spadate u ljubitelje dobrog filma? Naravno, ja sam filmofil. Moj omiljeni glumac je recimo Robert De Niro, volim Al Pacina, volim sve te glumce koji su tokom dugih niza godina dokazali svoj talent, bez obzira na žanr i vrstu filma koji su radili. Snimate film! Film snima! Batmanka! Catwoman! Zona Zafira. Bez reditelja. Reditelj. Čuti bre, tu ti si reditelj, Miran Bode. Ja sam kamerman. Ti si kamerman. Snimam mobilnim telefonom, budžet nije bitan. Ma budžet nije važan, ali važno je da plašite ljude po ulicama. Ma nije, mi snimamo kultne scene iz kultnih filmova. Za Jameson Factory konkurs, film za 60 sekundi. Konkurs je javan, može svako da učestvuje. Evo, sve piše na J Factory sajtu. De? Evo ga. Snimiš film za 60 sekundi, postaviš ga na sajt i pozoveš prijatelje preko Facebooka da glasaju. Zločinačko udruživanje. Prvih 5 filmova, najboljih, domaćih i stranih, ulaze u veliko finale. A stručni žiri bira pobednika. Ništa ja ovo ne razumem. Čekaj. Joj! Pobednik u konkurenciji za strane film osvaja put u London i učešće na Jameson Empire Awards festivalu. A pobednik u konkurenciji za domaći film osvaja profesionalnu kameru i Jameson paket. Čekaj bre, pa ovo je pljunut ovaj, kako se zove ovaj, ti si isti Anica Dobra. Ako sam ja Anica Dobra, onda si ti Gordon Kičić. Pa ja jesam Gordon Kičić, ovo je moj film. Stop! Pozdrav gledaocima emisije Any Style, vaša Enica Dobra. Enice, pre svega da vam poželim dobrodošlicu u emisiju Any Style. Hvala. Čera ste ulazi u žirije, koliko je to težak i sa jedne strane nezahvalan zadatak, obzirom da sam sigurna da će tu biti puno talentovanih ljudi koji su se potrudili da predstave svoj talent u 60 sekundi. Nadovezat ću se na vas i reći da jeste nezahvalno. Ja generalno ne volim kako u životu, tako i u radu da ocenjujem bilo koga, ali ovo je nekakva forma gde mogu sebe da vidim, gde imam utisak da kroz zabavu, da kroz kolege sa kojima se dobro razumem, mogu na naravno subjektivan način odredim ko se meni najviše dopada, a da ne patim mnogo zbog toga da li su drugi zbog toga skrajnuti ili nisu. Tako da je to nekako ono dobro ravnoteže. Obzirom da je ovo tradicija, već da li vam je sve lakše i lakše ili sve teže i teže?
Meni drugi put, naravno sada sam već uigrana, ušla sam u štos, znam kako funkcioniše i mogu da kažem da imam utisak da je ove godine, da su ljudi shvatili u čemu je reč i da su mnogo onako konkretnije filmove poslali i nama olakšali time izbor, uži izbor, a zatim i žiriranje ko će da dobije prvu nagradu. Dugo hodam već kroz moj rodni grad, izgleda mi da već je pao mrak. Moj grad je lep kada je dan, ali umoran je i treba mu san. Svečane bele košulje. Mislim da čovjek treba da se bavi onime što ga ispunjava, onime što ga čini srećnim, potpuno je sve jedno šta je to. I ako je tako, onda će čak i u ovom teškom vremenu svako naći svoj put. Šta je meni falilo? Bila sam lepo sama, imala sam svoju svirku, svađala sam se, nisam imala love i bilo mi je turbo. Šta mi je sad? Sad si došao ti... Evo. Ili bre, a šta radiš ti na tom krovu života? Šta radim na krovu? Meni je moj deda lepo rekao. Tebi kad se mozak pretvori u sirće, ti lepo popenji se na krov i tu ćeš naći odgovor. I ja sam se popela... I našla sam, evo, našla sam rakiju. Joj, ne znam kako da siđem sad. Joj. Mislim da čovjek treba da ima potrebu da se izrazi na neki način, da li kroz glas, da li kroz pokret, da li kroz pevanje, i da je to možda nekakva motivacija, a ne ako čovjek ima ideju u glavi, ja želim... ne znam, da budem u medijima ili to, mislim da to nije dobro polazište, da nije iskreno polazište. Polazište treba da bude tu negde iznutra, tako da ja nisam mogla da znam da li će film biti moja sudbina ili pozorište ili ništa od toga, ili kuvanje ili šta god. Mislim, prosto život nas nosi, a mi smo tu da odradimo svaku stvar koja nam se ponudi kao da nam je prva i poslednja u životu. Menu ulogu i film Crni bombarder, koja je vama uloga najznačajnija i koju pamtite onako na poseban način? Uvek ona sledeća. Hvala vam najljepše. Ja sam sigurna da ćemo večeras imati zaista sjajne predstavnike. Šta ćete najviše ocenjivati? Na što ćete se vi bazirati? Mi smo već ocenili, pošto su ovo filmovi koji traju 60 sekundi, otprilike već na 15 sekundi je svima nama jasno da li je to film koji nas dira, da li je to film na koji možemo da računamo, tako da smo se jednoglasno odlučili, vidjet ćete večeras. Moment. Idu kamere. Da snimite vašu verziju tog filma u trajanju od tačno, ali tačno 60 sekundi od... Na vaš sajt. Ajmo še. Ajde. Imam tačno 60 sekundi da vas pozovem da učestvujete. Možeš jedan. Ide. Ali tačno 60 sekundi i zatim da ga podvedete na vaš sajt. Ne, tu. Ali tačno 60 sekundi i zatim da ga podvedete na sajt. Da sad tako. Idemo še jednom. Može? Može. Ajde. Ne, preklapaš rukom, samo da se... Znači, možeš vrlo malo niže. Okej. 60 sekundi kreće sad. Može? Može. Akcija. 60 sekundi kreće sad. Ajde, može? Može. Ljudi, nisam trenirao za ovo. Pa nemoj. A da vidiš kako je ovo. Ja sam Gordan Kipčić i pozdravljam sve gledaoce emisije Any Style. Evo, ja bih na samom početku pre svega poželjala dobrodošlicu u emisiju Any Style. Hvala vam. Koliko je težak zadatak naći se u žiriju posle uloga i ostvarenja koje ste vi postigli?
Pa smatram da ovaj žiri jeste neka vrsta odgovornosti, ali na neki način nas ima više, tako da uvek proverite svoje mišljenje kod kolege i sve odluke koje smo doneli, ne samo ove godine, već i dve godine unazad su bile jednoglasne, tako da uopšte nekako je logično da su ti filmovi pobedili koji jesu. Da li je teže prikazati svoju kreativnost u filmu od 60 sekundi ili možda filmu od sat i po vremena, 3 sata? Ovo je bio zadatak, ovo je u stvari zadatak koji ispunjavaju naši takmičari, da kažem, a to je vrlo striktna stvar da oni urade remake filma od 60 sekundi, da bi najbolji iz naše zemlje putovao u London na internacionalni festival kratkih filmova od 60 sekundi koji sponzoriše Jameson. I mislim da je to sjajna stvar, zato što je Jameson jedan brand alkoholnih napitaka koji je na pravi način smislio kako da promoviše svoj brand kroz filmsku umetnost. Sem toga je to jako kreativna stvar i povezuje mnogo ljudi, puno ljudi razgovara o tom brendu i mislim da je to stvarno prava stvar na tom nekom svetskom nivou. Koliko su ljudi bili kreativni ove godine? Po svake godine su vrlo kreativni i veliko mi je zadovoljstvo da pogledam te mlade ljude i njihove radove i ima jako gotivnih stvari, super ideja, ono, mislim, bilo je zadovoljstvo. Današnja tehnika i tehnologija je neviđeno dostupna i mislim da su neki filmovi snimljeni čak i telefonima. Tako da apsolutno ne treba vam nikakav budžet, mislim, da snimite dobar film sa dobrom idejom. Šta je to što vas može da oduševi, da na vas ostavi utisak i da vas fascinira posle možda čak 15 sekundi? Pa ne znam, kako da vam kažem, stav, film po koji oni rade, na koji način su oni smislili to. Tako da nekako su se stvarno ti filmovi sami izdvojili koji su ušli u finale i prva tri mesta. Kako se kod vas rodila ljubav prema filmu? Pa to je nešto porodično negde, pošto je moj otac televizijski reditelj i pozorišni reditelj. A s druge strane, moj teča je takođe filmski reditelj. Pa onda njegov sin, dakle moj brat od tetke, je filmski scenarista i ja sam upisao glumu i puno se u našoj porodici govorilo o filmu od malena, ne pretenciozno, ali imali smo veliki broj, ja sam imao veliki broj filmova u toj nekoj kućnoj biblioteci na VHS kasetama. Filmovi su se snimali sa televizije, donosili i o njima se diskutovalo. Tako da, li osetljivi na kritiku? Sebe ili filma, pa kako da ti kažem, svako ko se bavi javnim poslom ne može da kaže da ga to ne dotiče, ali kako ti kažem, tokom godina ono, naučiš da se nosiš s tim. Teodora, hoću da ti kažem samo ovo. Ja sada odlazim. Ja odlazim zauvek, jel ti jasno? Zbogom. Zbogom. Nemoj da odlaziš. Nigda! Molim? Koji ste ulogu najviše ponosni? Pa srećan sam dosta sa filmom Ustanička ulica, koji sam i producirao i petljao se u pisanje i igrao ga. Tako da ta mi je uloga nekako vrlo, vrlo prerasla srcu i sviđa mi se da sam odigrao nešto što možda neko ne bi podelio, što nekako sam pobegao od žanrova koje sam ja i način na koji sam je igrao. Dakle, tu ulogu volim. Ko je grbavi? Nije ovo igra, bre, mali. Udelite glave. Obožavam radikalne teorije. Nekoga traži. Kaže. Ali volim i ove ostale uloge, mislim, to su vam ko deca sam. Neki dan vam je jedno dete bolje drugo, mislim, tako da vam ne znate da, šta, koje vam je. Nijedne uloge se ne stidim, čak šta više, veoma sam srećan što sam imao prilike u ovim vremenima da snimim toliko filmova, baš filmova, ne samo televizijskih serija, tako da je to, neki od njih su baš zaživeli u narodu i to je super stvar.
Ja sam Bojana Ordinačev, pozdravljam sve gledalce emisije Any Style. Uživajte. Evo, pre svega da vam poželim dobrodošlicu u emisiju Any Style. Hvala, hvala lepo. Večeras jako veliko interesovanje, evo tu su mediji, tu su predstavnici dobrog filma, tu su mladi talenti koji su se potrudili da u 60 sekundi predstave svoju kreativnost i svoje znanje. Vi kao jedan od članova žirije imali ste možda i težak, a možda i nezahvalan zadatak da date ocenu, pa koliko je bio težak zadatak? Pa bio je težak, ali kažem, pošto sam četvrtu godinu za redom u žiriju, negde sam već izverzirana i navikla sam na sve što se dešava i navikla sam da je uvek onako, kako da kažem, neizvesno i uvek je napeto ko će dobiti nagradu, zato što stvarno ljudi šalju jako dobre filmiće, zanimljive, duhovite, pametne, tako da uvek je onako napeto ko će da pobedi. Pitala sam vaše kolege, pitaću i vas, šta vas fascinira kada pogledate taj filmić opet u 60 sekundi? Zaista treba spakovati neke najoriginalnije stvari koje će vas zaintrigirati već na prvu. Apsolutno, pogotovo kad pomislite 60 sekundi je kao malo vremena, ali opet kad krenete nešto da radite, vi u stvari skapirate da možete da spakujete to u 60 sekundi. Ne znam, meni na primjer, ako je, ne znam, sad bilo koji film da mi padne na pamet, da bi ja radila remake filma, na primjer pomislim, radila bi ga tako i onda vidim, pustimo, jel, film neki koji je došao, pustim i kao, ovo je potpuno drugačije, ovo je zanimljivo, kako je fenomenalno, kako sam ja smislila bez veze, ovo je pet puta bolje. Tako da je, ne znam, zanimljivo je, sve što se dešava, onako, uglavnom te negde oduševi ta ideja, što je drugačije od toga kako si ti mislio da će biti, eto. Jednoglasna odluka kada je reč o pobedniku ili... Sve su bile jednoglasne, da. Pošto su tri nagrade, sve smo onako bili... Nije bilo nigde 2-1 i to, nego sve smo bili u jedan glas, što se kaže. Znači, bilo je puno kreativnosti, pretpostavljam. Jeste, bili su super, sjajni i stvarno apelujem na ljude i sledeće godine da šalju i da se prosto bave time. Zanimljivo je, veselo je, šaljivo je, druže se dok to rade, tako da je super. Kako se kod vas rodila ljubav prema filmu? Kako ste uopšte počeli da se bavite glumom? Pa negde na recimo drugoj godini srednje škole sam pomislila, pošto uvek sam voljela prosto pozorište, filmove i tako, i onda sam pomislila kao pa ajde kao da probam ja, kao posle akademije, onda sam probala jednom, nisam prošla, probala drugi put, prošla, i kao to je to, kao ja studiram kao glumu i to je super, tako da prosto nekako prirodno mi je došlo, samo se pojavilo. A na koji ste ulogu najviše ponosni, da li više volite film, pozorište, šta vam je omiljenije? Pa ne bi mogla da podelim kao to, prosto nekad radite više u pozorištu pa se zaželite filma ili obrnuto, to je televizije, pošto film nisam realno radila kod nas, ja sam jedan, uglavnom nemam toliko iskustva u filmu, ali prosto mislim da retko ko može baš da se opredeli šta više voli, zasitite se jednog pa se uželite drugog i obrnuto. A najponosnija sam možda na ulogu, pa ne znam, volila sam u Buki koji je inače moje matrično pozorište Ukrćenu goru, pa tu sam igrala Bjanku, volila sam takođe u Buki dečko koji obećava tu ulogu svoju, pa ne znam, prosto ne bih mogla da odredim samo jedno. Zaista svaki proces je nekako za sebe divan i značajan. Privatno, kada ne radite, koliko gledate filmove, da li volite da gledate filmove i da li ste počeli onako profesionalno da posmatrate film? Moram da priznam da prvo onako kad gledam film, prvo na što obratim pažnju je gluma, onda je uglavnom kamera, fotografija. Pa ne znam, nekad se toliko me film uzme od početka samog da ovako se zablentavim i ne primetim ništa, zaboravim da sam glumica i zaboravim da se to ne dešava stvarno što gledam na TV-u, tako da onako obožavam, stvarno sam filmofil i samo gledam. Koji žanr najviše? Pa thriller možda, da. Ja ću vam se zahvaliti puno što ste bili gost emisije Any Style. Sigurna sam da ste odabrali prave predstavnike koji će nas predstavljati u Londonu na svetskom takvim. Videti, da, ovo što smo odabrali. Da. Hvala vam puno, pa eto prilike da se mi družimo i u budućem periodu. Važi, ćao, prijatno. Što ste i ove godine došli da podržite projekat J-Faktori, film za 60 sekundi. Ovo takmičenje i projekat se već četvrti put održava na našim prostorima i dio je prestižnog Jamesonom Firewalls filmskog festivala u Londonu.
Posebno bih se zahvalio svim učesnicima koji su se odazvali ovom izazovu. Oni koji su najkreativniji izrazili svoj talent večeras su sa nama i siguran sam da će nova događaj biti dodatan impuls u pravcu budućih režisarskih karijera. Nagrade za domaći film, evo još jednog predstavnika, pa pre svega čestitke. Hvala, hvala puno. Kakvi su utisci, da li si očekivao nagradu? Ne mogu reći da sam očekivao nagradu, četvrti put učestvujem u novom festivalu i veoma mi je drago što sam naravno prvo mesto svoje. Ko to tamo peva je film, znači naš kultni film, ali radio sam ga na nekom današnjem vremenu, da kažem, u današnjoj situaciji, današnjem 2015. godini, znači i oni problemi koje se dešavaju u društvu u današnjem vremenu. Da li smo mi specifični kao narod da se smijemo svojim problemima i da od svega napravimo humor? Naravno, ja sam upravo to htio da dokažem ovim filmom. Reci mi, šta sledi, šta dalje? Šta dalje? Dalje, dok ne pronađem neki adekvatan posao, proboj preko ovih festivala, preko sitnih filmova, preko dokumentarnih filmova i tako dalje. Obzirom da si mi rekao da si već učestvovao, šta te inspiriše, šta te navodi, od čega praviš filmiće, da li više vremena potrošiš na samu ideju ili na realizaciju? Znate kako, s obzirom da radim sa amaterima, znači drugarima svojim, ne radim sa profesionalnim glumcima, prvenstveno je tu šala i to neko druženje na samom snimanju, a samim tim šta ispadne na kraju krajeva, to je ono proizvod konačan. Ja ti čestitam još jednom i sigurno sam da će tvoj talent otići mnogo, mnogo, mnogo dalje od svega. Hvala puno. Sada nastupa strane kategorije. Made that movie for J Factory. He took it from me, destroyed everything, my ability to live. The last thing I remember, my movie. We need to speak quickly. I have only 1 minute. I have this condition, have no short-term memory,
know who I am and know all about myself, but since my injury, I can't make any new memories. Everything fades. I only live for revenge. Okay, so what am I doing? Chasing this guy, no? He's chasing me. You stole my movie! Not too many professions out there that value forgetfulness. Prostitution, maybe. Yes, politics, of course. Who's that? What's this all about? Is this recording? First time I saw you walk on by. You've got the look. The talk of the town and the queen of style. You've got the look. So hold on, baby. Hear me? You can't sleep nice. Listen, motherfuckers, you screwheads. Come as a man who would not take it anymore. A man who stood for nothing. The cunts, the dogs, the filth, the shit. Here is someone who stood up. Here he is. Da vi svi bili jako kreativni, a da je to retko u današnje vreme, te bih rekla da bez obzira na ove nagrade svi vi pripadate eliti, svaka čast i samo tako dalje. Tako je! Ovako, treće mesto. Taxi driver, Dijana Bojović i Jelena Radojević. Ja sam Nemanja Mladenović, pozdrav za sve gledaoce Anystyle, emisije Anystyle. Moj film je Tarantino film koji je jedan od mojih omiljenih režisera, gde sam ja neki svoj način, subjektivni prikaz tog filma uradio kroz neki humor i to je dokaz, mislim, da može 60 sekundi svašta da se uradi. Tako. Šta te je inspirisalo? Kako si došao na ideju baš da radiš taj film? Pa ne znam, imao sam tu ideju još ranije, još kad je počeo prvi Jameson festival, ali nisam je snimio sve do sad i evo, tek sam sad ovo četvrti put snimio i... The
First time I saw you walk on by. You've got the look. The talk of the town and the queen of style. You've got the look. So hold on, baby. Ćirmi. Koliko si vremena potrošio da bi uradio cijelu tu priču? Pa, dva dana sam snimao ovaj film. Sve organizovao, glumci, direktor fotografije, snimatelj zvuka. Pošto studiram režiju, inače... Kaži mi samo, koliko je teško spakovati celu ideju u 60 sekundi? Pa, to je dosta teško, stvarno, ali izvodljivo. Koliko ti znači ova nagrada, pretpostavljam ponovno? Pa puno, ovo je moja prva filmska nagrada i ne znam, uzbuđen sam, idem u London na Jameson festival. Želim ti puno uspeha, dobar provod i još jednom čestitke od srca. Hvala puno. Ja sam jako bio zadovoljan i utice su bili sjajni. I to je i osmeh. Tako je. A sada vodimo vas na filmsku žurku. Da ste i ovog puta uživali uz emisiju Any Style, da su vam se dopali naši gosti, da su vam se dopali glumci, da vam se dopao pobednički film. Ukoliko je tako i ukoliko smo i ovog puta uspeli da opravdamo vaše očekivanja, ostanite uz nas i naredne nedelje, u istom danu i istom terminu, kada vas očekuju neke nove informacije koje se tiču dobrog stila. Ostanite uz Any Style.